Danica Dalila tvrdi da će car da izađe sa 0 dinara iz zadruge. Dalila Dragojević je i dalje pred nervnim slomom jer ju je ostavio Filip car zbog Ane Jovanović. Njihova veza je šokirala region, a izgleda da prljav veš tek treba da izađe na videlo. Tako je na jednoj stranici na Instagramu osvanuo klip u kome Dalila otkriva da je navodno car imao dodatne pogodnosti od strane produkcije, ali koje je sad izgubio jer se smuvao sa drugom za drugarkom. Ne, ja ne želim da se mešam i da pokazujem, da li je neko takav ili nije, branio se Stefan. Ne, ona meni ne može prodati, rekao je car. Ma pusti čoveka da završi šta se uključuješ, vikala je Dalila. Ma ja sam tebe oprao svojim izlaganjem, ubeđivao je Filip. Niko te nije spomenuo, uzvratila je Dalila. Dalila je krenula prema svom bivšem dečku. Ajde izađi napolje, zaurlala je Dalila. E baš neću i jam da ispušim ovde cigaru. Platižu kaznu svojim parama, uzvratio je car. Zato ćeš izaći sa nulom, uzvratila je Dalila. A sad si počela i na to da aludiraš. Pobesneo je car. Sad nisi sa mnom pa te kažnjavaju, kad si sa mnom imaš sve, odgovorila je Dalila i nagovestila da je car imao dosta privilegija koje mu je sad produkcija ukinula. E te fore više ne prolaze u realitiju, pobesneo je car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.